Šišali tamo eko park, nisu? Nadam. Šišali ga već 3 nedelje. Pa vidio se nešto izdelovao. A to je to. Malo, to je levo. Slađane, danas smo ispred upravne zgrade JKP Šumadija. Kojim povodom? Pa povod je da skrenemo pažnju poslovodstva JKP Šumadije. Mi kao neki politički akteri u Kragujevcu, odbornici, ne vidimo ni jedan opravdan razlog zašto se radnici angažuju preko agencije. Zašto JKP Šumadija svako mesta izdvaja neku sumu novca po radniku, da li je to 15 ili više hiljada dinara, plaćamo usluge agenciji, ali to su poslovi koji su tokom cele godine. To nisu sezonski poslovi. Iznošenje smeća, javna higijenja, košenje zelenih površina, zime, uklanjanje snega i leda, poslov na gradskim grobljima, zatim interesanti na javnim parkiralištima. Većina njih je angažovana preko agencije. Kada bi oni bili angažovani ugovor od JKP Šumadije, imali bi i veću platu i ne bi to tražilo dodatna finansijska sredstva ni iz budžeta, niti da podižemo cenu usluga JKP Šumadije. Znači, jedina stvar koju tražimo, a to je da lica budu angažovana ugovor direktno za JKP Šumadiju, a ne preko bilo koje agencije. Agencija, to je agencija za izvlačenje novca iz budžeta. Vas optužuje da ste organizator štrajka? Ma ne, ma to nema pojma. To je smešno i blesavo. Ja sam rekao, prosto ja kad budem štrajk organizovao, to će biti na mnogo drugačiji način i ne da mi Bog da ja organizujem štrajk, znate, ali dajte da pomognemo tim ljudima. Ti ljudi rade za platu 60.000 dinara, znate, da neko na plus 40, na plus 50, na minus 20, po kiši, po snegu, po vetru, radi na papučici da prazni kontejnere, da drži trimer ceo dan na plus 40, ili da kopa rake na gradskim grobljima, da naplaćuje parking za tu platu. Ajde malo da se raspitamo, da vidimo kolika su primanja po ostalim gradovima. Koliko ima u Nišu, u Beogradu, u Novom Sadu. Pa da nađemo neki prosek, neku sredinu, pa nek toliko budu plaćeni u Kragujevcu. Znači, još jednom apelujem samo da sve radnike koji su preko agencije vežete direktno ugovorom za javno komunalno preduzeće Šumadija. Prema informacijama koje imam, da su mnogi tih radnika je mnogo manje u odnosu na sve ostale zaposlene. Oni kažu da ih nema dovoljno za rad. Pa znate šta, neće niko da radi za 60.000 dinara. Ko bi radi za 60.000 dinara? Evo, da vam pravo kažem. Znači, kao prvo, rad na papuči na pražnju kontejnera, i sami ste videli da je loše po bezbednost tih ljudi koji radi. To je rizičan posao. Videli ste par puta da su neki taksisti zakucavali u te ljude, evo, bilo je kad zimu zgore kod ATD-a. Vremenske prilike, oni nemaju odmora. Znači, oni moraju da prazne kontejnere, da li je Nova godina, Božić, Uskrs, oni moraju da kontejnere budu ispražnjeni. Zato tim ljudima potrebno povećati platu i mi dajemo punu podršku svim tim licima. Nismo za organizaciju totalnog štrajka, daleko od toga, ali moraju da se neke stvari dovedu na svoje mesto. Koliko ljudi ima u kancelarijama zaposleno, ja pitam. A setimo se kad je pravljena JKP Šumadija od onih fantomskih, koliko 5-6 firmi, da je bio jedan od razloga upravo taj da se smanji broj zaposlenih. Sad smo opet došli da više ima ljudi u kancelarijama nego na terenu. I opet sad sam čuo da se pominje opet neki novi socijalni program. Dokle više ti socijalni programi? Hajde da dovedemo stvari na svoje mesto. Mora platu da ima ovaj što kosi, što prazi kod njene, 85.000 dinara kao u Beogradu. Tačka. Kako su vaše informacije kada je reč o voznom parku? Nemam. Informacija suma koja ima godišnju magiju od 14 metara, 6 metara. Ja da vam kažem, tu informaciju nema. Tako, ja samo ono što znam, to iznosim, sve ostalo što sam čuo, to ne pričam, tako da ne znam. Tu informaciju nemam, koliko je smećeva u funkciji. Znam da smo kupili nove smećeve iz onog IBRD-a kredita, šta je s tim, ne znam. Ne mogu da kažem. Da li su zaposleni koji rade po ugovoru mogli da budu izvedeni iz funkcija, zato što prvo često smo imali prilike da čujemo da su baš ti ljudi uz obećanje da će da budu angažovani na stalni radni odnos, Jeste. Nažalost, to je istina. Išli su na mitinge Srpske napredne stranke i u Nišu, i u Novom Sadu, i u Beogradu, i kad god neki zvaničnik iz SNS-a padne mu na pamet da dođe, kao i onaj klinac što vodi onaj PIO, šta beše poštu, što vodi osiguranje neko, Velja, došao je u inventu, svi su morali da batale posao negde oko 1 sat i da odu u invent, da oslušaju Velju. Velja vodi penzionere, ali nema što vi imate 25 godina, vi morate da slušate Velju u kraljevačkom eventu dole, tako da, nažalost, to se dešava i to je nešto što ćemo da prekinemo kad mi budemo preuzeli odgovornost vođenja grada. Verujte mi,
to ćemo, neće nikom da padne na pamet da nekog pomisli da da siguran glas, da glasa, da zaokruži, da dovodi tu neke ljude, to ljudi moramo da prekinemo, inače ode ovo sve u vraga. Pa da, pa Jovanka, vi kad ste me pozvali, vi ste mi rekli da to biće na portalu u centru, ja nisam ni znao. Ja sam onda otišao u policiju kad sam video tamo da se, da u centar ima saznanje da će u narednim danima da se desi velika ekološka i sanitarna katastrofa u Kragujevcu. I oni imaju saznanje i da neko vrši pritisak na vozače i ljudi u javnoj higijeni. Ako to nisam ja, ja sam hitno otišao odmah u policiju da im kažem, ljudi, ja nisam, a oni imaju saznanje, daj da vidimo ko je. Jer ja ne želim da bude sanitarna ekološka katastrofa u Kragujevcu. Oni su pozvali i javnog tužioca koji je bio dežuran, njega su obavestili, ja sam im rekao, vidite, sprečite to, nešto se valja iza brega. Ako u centar nema saznanje, onda mora u centar da odgovara za lažno dizanje panike. Ne može bilo ko dalje kaže, bit će za dva dana katastrofa u Kragujevcu, veliki generalni štrajk, vršite pritisak na radnike i da to na tome ostane. Znači, ja sam išao u policiju, rekao sam da ja to nisam organizovao, a da policija utvrdi ko stoji za toga. To je mnogo bitno da jednom za svagda tužilaštvo i policija utvrde kad neko nešto kaže.